Poštovani građani Nadelja, danas je divan i prelep dan. Danas je Nadelj ogrejan žarkim suncem, ali danas je Nadelj i ogrejan srcima naših amatera koji cele godine vredno rade i na kraju evo i danas na ovaj veliki praznik u Nadelju žele da pokažu ono što znaju. Nadelj je čuveno šajkaško mesto. U Nadelju su potomci slavnih ratnika koji su ratovali čak i sa Napoleonom i mi se ponosimo time i ponosimo se što je Nadelj tu sa nama, što su Nadeljčani ovde i što zajedno možemo da gradimo nešto što se zove lep život. Mi ćemo to zajedno sigurno učiniti. Današnji dan je veliki i svake godine Nadelj praktično pokazuje koliko je velikog i širokog srca i prima sve one koji vole Nadelj i njegove ljude, a i njihovi ljudi pokazuju koliko su otvorena srca i primaju sve kao svoje goste. Dakle, hajde da sada zajednički pokažemo koliko smo složni i da Ivanjdan, odnosno ova velika slava, ne bude samo ovako živo mesto koje pruža tako lepu sliku i da od Nadelja i svakog našeg mesta napravimo živa mesta koje će živeti ne samo za jedan dan, nego za svaki dan u godini. Ja mislim da ćemo sada imati priliku da vidimo, znači, naše amatere, a da ćemo time i vidjeti koliko smo spremni da zajednički učinimo da živimo bolje i srećnije. Zato čestite vam veliki praznik Ivanjdan, čestite vam dan koji je za Nadelj zaista prelep i značajan i želim da se lepo provedete u Nadelju, jer je on to više puta, zapravo mnogo puta pokazao koliko je širokog srca i koliko je spreman da pruži sve od sebe. Živeli! Hvala!